sada turnir u golfu. Daj me ti ništa čovjeku ne viš. Slabo! Ali cijenim glavu moju domačku, ne znate. Ko se dima ne nadimi, taj se vatre ne ogre. Evo, braća. Nećeš. Volite taj zvuk, a? Volite taj zvuk, je? Ohoho! Ekipa Opušten život je zvanično stigla na Srebrno jezero, #Silver Lake. Znači, situacija je opuštena, narod ekstremno ima, cirka se pivce na plažicu i razmišljamo se da li da uskačemo u jezero, da ili ne. Zakasnili smo na bazen, ali situacija je šta je tu je. Oduševili ste me. Ovo je moj brat Žeks, Miša Masa. Di ste bre, drugari? Čekaj, samo da ti snimim tvoj swag. Moj swag isti kao i prošle godine, samo nove papuče. Ovo je nešto najbolje na svijetu. Ovo su Spartakus papuče u kojima radi mrtvo dizanje. Vezano za mrtvo dizanje, teške dole, koliko kilo to teško dole? Koliko? Ovo, 58 kg. Ovo je nešto najbolje. Ovo je nešto najbolje što sam ja vidio. Ikada? Kaži ti malo o plani programa. Da pričam detaljno ili neću detaljno. Ništa, stigli smo danas. Danas je chill dan, ovako pijemo, cirkamo, posle malo pub i tako to, ali sutra nas čeka već ozbiljni program. Teretana, golf, bazen, roštilj, diskoteka, Stevan Anđelković kao studio. Čekaj. Ko nastupa sutra? Stevan Anđelković. Koji ti sad pa taj? Znaš ko je? Ti čuo neka za njega? Nikad u životu. Glavna zvezda Granda. Čekaj, je to onaj što u Zvezde Granda, je pobedio ili nije? Pobedio, piši da je pobedio. Darko Lazić pobedio, ali on je bio u njegovoj kategoriji, tako? Tako je. A što Darko Lazić pobedio, on nije on pobedio? Zato što je Darko Lazić glavna masa. Masa. Bravo! Ovo je izdefinisano. Čekaj malo da ga mi nazdravimo, a? Malo. Živjeli žele! To, živjeli. Pa i sad. Nice. A Ivan Davidin Radojković, on će kasnije da se pridruži, on je trenutno zauzet, ima obaveze, momak je ozbiljan. Ali kad se pridruži, lepa ekipa ga čeka. Ekipa proverena. Šta si bre ti nervozan, snimam? Sad ćemo da vidimo kako momak uskače u baru. Ja se izvinjavam, pošto trebam kupaći trenutno. Ma imaš, bitno da nisi gologuz. Samo nemoj da upadneš u vodu. Ćeš da ti pridržim to, će skačeš sa njom, a? Sa njojzi. To već nikako. Kako se dobro vidiš. Profesionalac. Hvala mi gači. Plivaj, plivačice moja. Samo plivaj. Kupačice moja. Vidite da se malo radi pump uvek. Aje bre. Ajde, snimi dačka. Ovo je samo za Bobana Savović iz Dubaja, moj brat bogati. Dobar si ti, kočo. Snimi usamljenog čoveka. Napustili smo ga. Eno ga, Žeks. Lonely Ranger. Lonely Ranger. Kao što vidite, ovo je raj na zemlji. Zalazak sunca, žozamo. Najbolji me. I idemo dalje. Evo ga, gospodin je došao. Evo, došao sam ja da se priključim u ekipi, ali jedan problem je tu. Koji? Popili su više od mene. Koliko piva ste popili? Kaži. 28. Hvala vam drugari na ovako lepom doručku. Dobar dan, dobri ljudi. Prvi dan smo preživjeli. Miša Masa, najbolji čovjek na svetu. Gdje ideš, Mišo, ti kaži? Da idem. Da. Idem da kupim roštilj, da nahranim ove mišiće. Znate kako, ustali smo, prvi dan smo preživjeli, nove civice sam uzeo.
Gospodin ide po roštilj, šta će da se radi, Mišo? Šta će da se Šta radi? će da se baca na roštilj? Gdje da se baca malo mešano meso, drobeno. Malo Ide svega. ćete posle. Ali čekaj, pre roštilja šta treba da se uradi, snimi kočovo. Da se sredi atmosfera za komu, da se trava Pokosi malo travica. pokosi, da. To je prva stavka, a druga stavka je Roštilj. sveg. Momci, ćevapi i što još? Neku kopaju obavezno. Kopasice, a? Samo svinjače. Ali neke što jeftinije, one kopasice od 140 dinara će uzmati. Vidite kako radi momak, ovo radi lac i zadnje rame. Ajde. Lele! Idemo! Tako se ljudi moji razvija, ne teretana. Tri sata kasnije. Mašina neće da upali, probali smo sve, ali neće. Tako da, od košenja trave nema ništa, na moju veliku žalost. Ali situacija je, šta je tu je? Da li je moguće da je ovaj gospodin stigao? Šotka poznati kao Arastak Nur, najbolji čovek. Poštovanje kućo. Dobar čovek. Opa, mesanci je tu, kosalica ne radi. Što? Ne radi, probaj profesionalac Fića, nikako. Ali nisam ja probao. Sad ću ja da ga opravim. Ogroman si sad. Ogroman si. Ajmo. Ekipa je spremna, idemo na golf, ali u stvari ne idemo na golf, jer je toliko velika vrućina i mora malo da se zaperemo. Evo da snimimo malo jezero, nismo snimili. Ovdje je krajnje opušteno, kao što vidite, moji dragi youtuberi. Nije opušteno. O, nice. A pazite vi ovu gužu. Gde si, cele? O, cele, nismo očekivali ovo. Opa, odmah u nogu padaš. Davidijane, ima ladno, a? Evo glavno. Da je ladnije od ovog. O, sve smo očekivali, ali ipak je maso da vidimo ovdje, to nismo očekivali. Si paki kralju. Ogroman je. Već u ruku nisam vidio. Idemo dole, šatka. Šta ti je bre? Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I'll keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway and cancel the cruise control. Stigli smo na drugo mesto, malo smo se banjali, a sada turnir u golfu. Ko pobedi, on je pobednik, a zadnje dva mesta šta će da rade? Mislit ćemo u toku igre. Zadnja dva mesta moraju da budu kažnjena. Evo ga, matematičar, on sve knjiži. Komisija za obradu podataka. Ogroman si. Stvarno si veliki, veći si nego ikad. Idemo, ovo je prva staza, najlakša staza i kao što vidite imamo i džakuzi. Ne znam da se sećate, ali prošle godine sam ulazio ovde. I osvežava. I to je zabranjeno, ali mi smo ovdje da kršimo pravila. Idemo! Prvi na redu je Miša Masa, šutira, već je šutirao ni... Stivo! Rate, nema sile iz prve. Nema sile iz prve da gubaci. Šta kažeš ti? Ovo ću iz trećeg, ne mogu da to istruje. Mnogo sam pijan. Evo ga majstor, profesionalac. Da vidimo izbliza. Zvajne komaden. Čekaj da vidimo, može će da bude... Gokočo! Promaši. Neće moće! Ajde, Žeks. Opa, dobar si. Ček, pomene moje vapsi. Ajmo, Žeks. Šteta. Idemo, ljudi! Ovo je samo za opušten život. Ajde! Idemo bre! Ajde! Kaži nešto, ajde! Nemam šta kažem samo. Ova šestica, to će da odluči. Za opušten život! Idemo da vidimo. Još nismo smislili kazne za dva zadnja mesta, ne znamo šta da radimo, kako da budemo kažnjeni, to jest zadnja dva mesta koja da budu kažnjena, kako i kako. A smo se ukokali, a? Šotka si cepao? Dobar si bre ti znaš da igraš ovo.
Bravo! Joki ne znam. Idemo, zadnja staza, momci su spremni, idemo, znači Miša Masa prvi. Ko ti spreman da izgubi? Ne zna se ko je prvi. Zna se, ja sam. Zna se, veoma. Ne zna se ko je prvi, to će tek da vidimo. Ovo je najteža staza, napeto je mnogo. Ali, znamo i kako će da se kazne ovi što su zadnji. Ajde bre. Ajde Mišo, šta? Situacija je sljedeća. Golf je završen, sad, zadnja 2 mesta će da uskaču ovaj džakuzi, ovaj žabnjak, šta je ovo? Žabnjak. Inače, tamo je zabranjeno da se ulazi, ali to je kazna. Nema šta da se računa, ishod je bio jasan za zadnjeg i za prvog. Beži bre, ću da politim! Ko je poslednji? Čekaj bre! Čekaj bre, nemoj! Poslednji je Milan Šotka. Milan Šotka ima rezultat 64. Dobar si, dobar si. Ajde, da bi malo tenziju bacio, saopćit ću ime prvog, ovaj je dečko pobedio. Žeks je prvi. Koliki si ogroman. Žeks je ubedljivo pobedio, ima 43, a ja sam drugi, imam 51. Čestitam ti. Hvala Mišo. Ti si stvarno pokazao kako si igra. Mišo je sportski duh pokazao. Sad ovako. Četvrto je Koča, treće Ne ulažim u žabnjak! bilo je tesno, 54, Pinki, Koča 61. O, to nije... Ti si bliži bio meni u stvari. Ko je BTS? Kočo! Šotko! Ulazim u žabnjak. Daj, vreme je da se naplati gubitnicima, ono što zaslužuju. Ali cijeli glavu mogu močiti, da znate. Cijeli glavu obavezno. Cijeli glava, mora glava. Evo, nisam očekivao. Glava Šotka. Nisam očekivao. Glava. Ajde bre! Ajde be! Imaš bre žabu! Imaš žabu nuvo! Gdje imaš žabu nuvo? Ma samo malo se osvežimo. A ne može ni to. Budala je. Miša i da vidim protiv Žeksa. Ajde! Dogovorili? Smo se dogovorili. Čekaj sad. Šta mu radi? Ne, to si ti u stvari. Lelovljak! Broj! 1, 2, 3! Vreme je sada, Bog ljude da uvatimo, svi! Evo ga! Hvati ga! Podigni se! Opaj ga dole, da vati jedan pao. Opaj ga dole, dođe. Verite bre, malo ste se ukaljava. Ja sam zadnji raz, ne može. Ne dozvoljavam. Beži bre od mene, šta mi radiš to? Beži bre! Ajde si mi. Vreme je koja! Dosta je bilo, dosta je Idemo sve. dalje! Evo, braća. Nećeš, majci. Udri ga, Fiću, ovako. Udri ga dok je mali, ne, udri ga dok je mali, znaš. Fića je stara Kajla. Udri ga dok je mali, jeban. Ekipica sprema roštilj. Ko se dima ne nadimi, taj se vatre ne ogreje. Tačno. Ti si me Kočo napio, ti si kriv. Mišo, majstor, Ajde, uživali. Ljubite, brat! s levo od srca. We're existing.